Imao je ovakav slučaj. Profesor Rade Mihlačić, koji je profesor Beogradskog univerziteta, predaje u Republici Srpskoj. Napisao je udžbenik istorije za osmogodišnju školu. I kaže, kada su neki Sloveni došli na Kosovo i Metohiju, našli su tamo i lire koji su današnji Albanci, pa su im oteli kuće i njive, a oni su morali da idu na planine da čuvaju stoku. Bilo je mnogo polemike oko tog udžbenika koji je odobrilo Ministarstvo prosvete, štampao Zavod za izdavanje udžbenika i tako dalje. Možete vi da mislite nešto gore od toga? Nema. A zašto je taj gospodin to napisao? Šiptari na Kosovu valjaju drogu, imaju dosta para. Tu je razlog. Znači, idu oni po Beogradu, obilaze oni i nude pomoć i usluge. Eto, to je naše stanje što se toga tiče.